pitanje svima i drago mi da ste došli ovde na krov Srbije. Taj slogan koristimo i koristit ćemo ga i dalje. Prosto drago mi je da otvaramo ski sezonu, to je zimsku sezonu koja, evo malo pre spomenuto, i rasprodata. To mi je nekako zadovoljstvo da pozdravim sve one koji su učestvovali i napravili celokupnu ovu priču da bude baš ovakva kakva je. Ova magla nam neće smetati jer, verujte, posle magle i kiše uvek dolazi sunce, tako da očekujemo sutra sunčano vreme, a u svakom slučaju i mnogo bolje vreme za neku letnju sezonu. Zašto pričamo o ovom budućem vremenu? Zato što kapaciteti su već popunjeni, znači danas je 15. decembar, već su popunjeni do aprila meseca. Siguran sam da to teško je bilo ostvariti, ali zato se i zahvaljujem pre svega hotelu, radnicima hotela i svim ostalim prijateljima koji su pomagali u tome, kako javnom preduzeću, SP Resortu, čiji sam i direktor, pored toga Vladi Republike Srbije, koja je u suštini, bez Vlade Republike Srbije ovo ne bi ni postojalo generalno, tako da idemo krupnim koracima napredno. To nam je jako bitna stvar koja se nastavlja i ove sezone, jer prosto sigurni budite u ovo što kažem, svako dete je sigurno, jako se lepo provode, 24 sata naravno ne možemo da ih kontrolišemo jer normalno je da budu i sa roditeljima, ali zato dok roditelji skijaju ili se provode na neki drugi način u našem wellnessu ili već na sankanjima i ostalim snežnim sportovima, deca su obezbeđena, igraju se, jer su programi koje mi imamo višestruki, od IT tehnologija pa nadalje klasičnih igronica, što bih ja preporučio kao bivši sportista, jer sve više i više trebalo bi deca da se bave sportom. A što se tiče ski škola, nastavljamo sa tom tradicijom, jer prosto tako dobijamo i zdravu naciju, da vam kažem, a normalno je na planini u zimskom periodu da se deca bave zimskim sportovima. To znači besplatna škola skijenja, da ponovimo i... Znači, od 4 do 10 godina i dalje stoji ski akademija, da su deca u tom razdoblju koja borave ovde u hotelu Stara planina imaju besplatnu školu skijanja. To rade, slobodno mogu da kažem, najveći stručnjaci na ovim prostorima, na Balkanu, tako da nastavljamo sa tom tradicijom i to se sve nalazi u našem cenovniku koji je već svima vama dobro poznat, ali marketinški ćemo odraditi mnogo bolju priču nego što je bila, a već je odrađeno čim su rasprodati kapaciteti, tako da prosto zahvaljujem se svima vama, jer bez i vas i svih ostalih prijatelja ovo ne bi izgledalo ovako i ne bi se na ovaj način izdešavalo. Kažem i ponavljam, jako sam ponosan na sve koji su učestvovali i znate, teško da još neko može se pohvali sa time, sa tom činjenicom da je ski sezona već rasprodata do aprila. U stvari, april više i nije zimska sezona, tako da radimo od nove godine, već bukiramo i rezervišemo naredne mesece za letnju sezonu. Budite sigurni, prosto, rekao sam malo pre, ovo je državni projekat, jako je bitno državi da sve institucije rade, da kažem, perfektno. Ovo je jedna od institucija u turizmu koja je dosegla sad i taj nivo da moramo vrlo brzo da se razvijamo, pa kao što je rekao moj prijatelj i kolega, direktor javnog preduzeća, već pri negde tamo martu se očekuju nove investicije, ali opet kažem, to prosto Vlada Republike Srbije je već donela tu odluku i brzom brzinom i napredno ćemo se razvijati dalje u svetlju budućnost. Mogli ste da vidite pri poseti našeg premijera Svrljigu da je obećano, i budite uvereni da će se to i ostvariti, spoj Svrljiga sa Kalnom, a od Kalne već ste došli tim putem, tako da se tu skraćuje put za 30 km, naravno i brže se stiže, a i kvalitetnije će biti. Znači, sva raspoloživa struktura koja se već nalazi na koridoru 10 i u ovom regionu će prosto se prebaciti da se odradi tih 30 km. Ali isto tako u budućnosti
jer nas putevi spajaju normalno, pošto su nam klijentela ljudi iz Bugarske i tog dela Evrope, veća klijentela, mada ne mogu da kažem ni da ostali ne dolaze i sve više će dolaziti. Taj pravac iz Pirota će se spojiti direktno sa hotelom, to je sad trenutno regionalni put koji nije baš za korišćenje u turističke svrhe, da kažem, i nije za opterećivanje, ali i taj put, to je nekih 35 km koji bi trebalo spojiti sa koridorom 10. E to onda, jer nas putevi spajaju, to onda dobija jednu drugu dimenziju, ali kažem, mi već sada razmišljamo o proširenju kapaciteta wellnessa, znači imamo spoljni bazen koji ste videli, normalno ne možemo sada da koristimo, ali mislim da sledeće godine ćemo moći da koristimo u ovo vreme i taj spoljni bazen, zajedno sa svim pratećim stvarima u tom proširenju spa i wellness centra, a s druge strane, moja lično želja je da napravimo multifunkcionalnu sportsku salu, jer mislim da to nedostaje, ja kao kažem, bivši sportista i košarkaš, a opet ne samo za košarku, nego baš multifunkcionalno, dobit ćemo na kvalitetu i s druge strane za populaciju od 4 godine ili i niže, pa do sve one rekreativce koji žele da igraju raznorazne stvari u sali, od malog fudbala pa nadalje.